Au bre, dobar dan, ženo, evo ja došla do tebe. Danima se šetam. Što? Šetam se, a ti ni da mahneš rukom. Pa ne gledam ja ko se šeta. Ženo, prošla sam juče 25 puta gore-dola. Ti nisi brojala. Pa ne krviš brojala kad nisam vidla. Ti si bila kod česme kod orla onog tvoga. Pa je uvek perem neko suđe. Sredim. Prala si nešto, usekla si, pa si onda opet prala veš. Pa si prala veš, pa si šljive neke tamo. Sve ja znam. Ženo, pa... Ko je onaj iz BMW-a kod tebe bio? Danima gledam, bre. A ti ni da makneš da me upoznaš. Šta onaj crni čovek? Sve ste poznao, to je moj brat ženska, gledaj, si normalna, sve, imam ženu. Sve se žene raspituju ko je taj, Karka, idi saznaje. Kakve žene? Ove naše iz centra. Ona je sa BMW-a, kaže. Ovo je moj brat, šta BMW-a, ima ljudi i bolji auto, šta to znači? Ma znam ja da on tera i bolji garant. E, lep ti brat. Lep je uvek bio moj brat. I tako šta da ti kažem, one se raspituju slobodan, a viš zauzeti, izvini. Ne sme se tamo gledati. Bože, ti pomozi, ima djecu za ženljivu i udaju. Šta je tebi, Kari? Samo da saznam informacije, ja ništa nisam tjela da te uvredim. E, jel ti to onaj tvoj kupio iz Nemačku, haljinu tu tvoju? Ajde, ustani da te vidim. Kakve Njemačke, evo ti donesu je materon. Bože, ono, prosti majka Božja. Sad sam skapirala da nisam vidjela tu haljinu. To mi donijela snaja iz Australije. Uuu, daj meni ima takvu snaju. Au, brec, okreni se malo krug. Šta je sokata, nisam na modnoj pisti. Šta je s tobom, sad ti mene uvrtiš. Sada, bre, znaš šta trebaš da uradiš? Da, do centra tako da hodaš da te svi vide. Mene. Tako ja kad kupim haljinu, ja se šetam gore, dole, levo, desno. I uvek neki zvizne. Mene je to briga za tebe, nego ja probam, dan mi je taman i vidiš da sam još u papama, treba spremati se sutre, zovu me na neki ručak. Ideš negde? Pa reko, zovu me na ručak da idem ovde u Rumu. Blago tebi. Šta tebe, blago meni? Tebi zovu samo na neke ručkove. Pa ja nje zovem. A kad tvoja Karka nije išla na Belog Labuda, joj, na večeru. Otkad su me izbacili iz lokala, napravila sam sranja, više ne smijem ni da idem. Jao, kažu, loša mi narav, bre. Što da reš? Ja pila i tamo se pobijem s nekom ženskom. Oko momka, ona povraća, ja nju kosu. Da, nemoj gaditi, ljubi te, moram piti vode. Ja sam joj rekla, ej. Pričaš. Ne gledaj za ovaj sto da ne bi ja pišala. Ne gledaj ovamo za ovaj sto i onaj obezbeđenje. Ali jesi dobro? Dobro sam ja. Kako nisi pišala? Da ja ne bi dala moj sok. Na glavu, bre. Ajde, Kari, ja mislim ti nešto normalnije. Daj, prestani, ljubite. Pa tako je bilo, izazvalo me. Ja, ajde, šta ću? Kažem onom iz obezbeđenja. Ajde, vrati Karku. Neću praviti više gluposti. I posla mi jedva primjeli opet, ajde. Sad me sramota da idem. Čega? Pa ne pi, Bog te ubio za Bog, da kad imaš gadu narav. Ne smijem ni piti, više ne pijem već 7 dana. 7 dana? Ne smijem piti nikako. Kaže Sima, ako misliš da živimo, nema pića. A? Dobro ti je rekao, evo neko me zove. Boji se da ga ne udarim opet onom tepsijom u glavu. I ne tako zove ti. Zove me ova mala opet. Koja mala brana? Pa evo, vidi, došle smo. Evo, da ih vidi. Samo povereno ti tamo, došle smo. Neke tvoje obožavateljke, a? Da. U ime oca, vidi. I deca je vole. Ona, mi će odnijeti im pojem čokolade, Kari. Ajde, daj im nešto. Daće tebi Bog. Meni uvijek dao. Sam da ti pamet, a da tebi dao. Daće nešto dole, hajde.